Pozdrav sve dragi moji, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo igrati ovu igricu oblačenje bolničarke. Pa da vidimo kako ćemo mi obući našu bolničarku. Ovdje je naša bolničarka, ovdje su njene stvari. Pa šta bi to ona mogla danas da obuče? Pa hajde nek uzmo ovu bolničarsku majicu. Onda da vidimo od pantalonica što ima. Neka uzme ove pantalone, što mislite, i naravno neki prsluk. Da vidimo ovaj zeleni kako bi ostajao, pa ne znam baš. Ovaj bijeli nije loš i idemo dalje, znači mi smo je obukli. Sada trebamo da sredimo frizuru. Kako je smiješna ova frizura. Ja, pa ova kosa je divno stoji. Mislim da ću uzeti ovu, ali hajde da probamo i ove ovdje frizure. Pa i ova je čak dobro stoji. Pa neka bude ova. Onda ovdje imamo ove kapice. Nama najviše odgovara ova. Onda imamo narukvice. Ima tu raznih narukvica. Ali hajde da mi uzmemo ovu, jer se najviše slaže. E pa sada imamo puno ogrlica. Ova plava joj dobro ne stoji, pa neko uzme ovaj lančić. On joj sasvim odgovara. Onda ovdje imamo minđušice. I najbolje je da uzme ove kao srebrne cvetiće. E, to bi bilo to što se tiče ovog dela. Sada idemo da izaberemo cipelice. Ove bele su dobre i najviše odgovaraju. Onda ovdje imamo rukavice i pribor za rad. Neka uzme ovaj ovdje pribor i ima ovdje čak i neka narukvica. Ali šta će još jedna narukvica? Nek uzme ove rukavice. Onda nemamo ništa. E, sada ide najbolji deo, a to je šminkanje naše bolničarke. Možemo da joj promenimo boju očiju. Što i ne bi bilo tako loše. Nek uzme ove zelene oči. Sada ovo je maskara. I izabrat ću maskaru u ovoj boji. Kako je ovo zanimljivo, ljudi moji. Ova igrica je jako zanimljiva. Stavili smo maskaru. Onda sada trebamo da stavimo neko rumenilo. Pa najbolje je ovo crveno. Ovako. Onda ćemo, ovo je kao neki drugi sloj koliko ja vidim rumenila. Nisam sigurna. Ali valjda je tako. Ili ovo izbleđuje ovo rumenilo, ne znam. Ali mislim da je jako lepo. E, tako. Onda da izaberemo karmin. Naravno, ovaj karmin će najviše odgovarati. I jako je lep. I ovdje imamo neki puder. E tako. Mi smo našminkali našu bolničarku. I eto. Kao što vidite, naš skor je 465. I eto kako izgleda naša bolničarka. Ona je sređena. Jer ipak radi sa pacijentima, ne može da bude ružno obučena ili tako nešto. Ona je jedna moderna bolničarka. I eto, to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ako vam se svida, obavezno ga lajkujte. A ako ste novi, pa šta čekate? Pretplatite se na moj kanal, pa se mi vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!